Dve od devet zaostalih plata i uplata radnog staža za poslednje tri godine. Radnici Nisala ponavljaju zahteve poslovodstvu. Ovoga puta traže i pomoć od gradske opštine Niška Banja. Od fabrike do predsednika opštine stižu peške. Naš uslov je konkretna uplata dve zaostale plate i da krenemo sa poslom, a u toku tog posla znači da nastavimo dalje razgovor o tome kako će se izvršiti uplata ostalih zaostalih zarada i zaostalog radnog staža. Gradska opština, pa možda i ove opštine koje su prave, teško da mogu da reše problem, ali mi moramo da iskažemo solidarnost sa tim radnicima. Ovo nije samo privredni problem, ovo nije samo sindikalni problem, ovo je i socijalni problem. Poslovodstvo Nisala, međutim, tvrdi da dogovor sa radnicima nije postignut. Kažu i da su nezakonito prekinuli proizvodnju. Nisu najavili štrajk u zakonskom roku i nisu obezbedili minimum procesa rada. Jedini način da se prevaziđe problem je da se vrate u pogone, tvrdi menadžment. Mi nudimo jednu platu, odnosno jednu zaradu, a njihovi zahtevi su dve zarade. Međutim, mogućnosti realno ne dozvoljavaju da mi obećamo da će biti stvarno dve zarade. Sve radimo da bismo obezbedili da budu dve zarade. Nažalost, strateški partner koji želi da uloži u kompaniju, on će obezbediti sirovinu, nama sirovina obezbeđuje da počnemo da radimo. Mi imamo narudžbine, imamo kupce, imamo tržište, to je ono što je najvažnije, samo treba da krenemo da radimo. Poslovodstvo dodaje da niko od štrajkača neće biti kažnjen. Cilj im je, kažu, da se dogovore sa radnicima i proizvodnja krene.